Kacang baru aja otai dan gimana kelas dalam ada мало мой давай видим мапишкичу се кажи ой а можеш да кажеш мама волим волим те мама највише на свету највише на свету те волим ја то знам јер могу да пишким овде пробај чекај да узмем нешто да те сакрим зашто је овде розе вода много је добро ја да вас попустим ти ми кажеш сам одвратна ти ми кажеш сам ја одвратна никла овде значи причаш о менструацији. Thank you.